Ja sam Aleksandra Perović iz Zaječara. Mi proizvodimo i prerađujemo malinu. Imamo džemove, likere, sokove, proizvode bez šećera za dijabetičare, pečenu rakiju od maline, sušenu malinu. Na ovom sajmu smo prvi put. Letos smo bili na Eto sajmu. Paraćinu i sada ovo. Na Facebooku ima otvorena stranica Proizvodi od malina i kontaktom imam prospekte, lične vizit karte, tako da šaljemo i buzeće sve.